Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel. Odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda. I dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila. A već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo je da dodam tajni sastojek. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice! Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojek i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. Pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim sushi. I naravno, moje sushi će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? Šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. To je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti sushi sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam.
Odlično! Preostalo je samo iseći sve to. Divno! Preostalo je ukrasiti moj jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno! A umjesto soja sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj! Strašno! Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho! Upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno. Uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. Jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. Treba nešto smisliti. Znam. Napravit ću tortu. To mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako! Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane! Prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? Ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. To je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. Testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično.
Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. Pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolače u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelijim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. To je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Enid, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Jao, šta je to? Fuj, užas.
Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. O, da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. Blago meni. Wow, pogledajte, sjajan jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam. Kakav je to mali balon, ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho, pukao je. Kakav efekat. Šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej, sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika, cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se. Da, a može da se jede. O, da, to je jako ukusno. Delicious! Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno. O, da. What? Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne! Što? Jao, koliko bubašvabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Dakle, početi. Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod Majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious! Blago meni. Šta gledaš, počni? O da, konačno. Kruna? Ne, to nije jestivo. Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu.
O, kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O, da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. To je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. O, i ukus je dobar. Što? Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow, sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho, kakav užas. Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Ajde, Britney, sad ti. Dobro, skidam poklopac i stiskam. O, to izgleda božanstveno. Čekajte, nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? O, broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. O, ja sam najsrećnija na svetu. Šta? To nije fair. Hoću i ja ukrasti. Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. Šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam. Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. A kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga. Pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem stopljenu čokoladu? Uj, sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. Šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Mike, jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. A omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. O, da. Poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super. Mogu se igrati sa njim. Jao, Mike je kao dete. Samo bi se igrao? Šta? Izvinjavam se. Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... Ne, konobar. Dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom.
Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. O, kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. O, da, prelepo. Čute, Šta? upalo vam je nešto oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka. Još. Jesam rekao.